Ovo su moji prvaci, kao. Evo, ja i Vanja, konačno... Posle godinu dana. Da, u septembru, posle dužeg odmora, da se javimo jedno drugome u klipu. Vidiš ove nove prvake, vidiš kako je to naforeno, se pre šire po školi. Šire ti, mnogo se šire te, kao brat, to je jedinstvo, brane. Pa ne znam, teško je to. Da nam baciš neku rimu. To su materialisti, jebiga, ja sam duhovni čovjek. Šta ima nova? Pa evo, borba za život. Ima neka nova devojka, ne znam, ništa ne priđaš. Ima. Ko? Pa jebiga, bolje, dobro je da se pojavila nova, jer sa starom sam, nisam bio više, dosta je. Nije išlo. A sad, koliko ima godina? Ko? Pa ta tvoja nova devojka? Pa 35. Ozbiljno, kale, bravo, kale. I ona me poštuje i vredna je i sve. To je najvažnije. A ova ništa nije radila, ova prekodna. Ova te samo zajebavala, je? Da. I ona je bila, ona meni govorila u mom stanu što treba da radim ovo, ono. Ona je bila, ja sam sve i radio na pijaci, donosio virše i kuvao i sve, a ona spala do 12. Da je kakav bez obrata. I ona meni govori ovo, ono, kakav si ti, ovako, mene proziva, a ja se borim. Svako jutro ustajem u 5 sati, a ona spavala do 12. Mislim, to je... Najsto. To je nepoštovanje. Si je šutno. Pa rekao sam joj da ide i... Ne si šutno nogom, nego šutno ovako. Pa jebi ga ovako na finjaka, mislim. Pa i treba. Takve treba šutiti. Jer nije ništa, ništa mi nije doprinjela. Tako, ništa. A ova nova radi? Ova radi i domaćica je i stvarno, ne znam, i lepa je i onako kako meni odgovara. E, to je nova. I slatka je. Šta ima još novo, Kale? Eto, to je novo. To je nešto što je, kaže, ono... A nismo pričali na tu temu dugo. Ko ti ja? Ja i ti. Pa nismo se ni videli kako ih da pričam. Pa dugo nismo se videli, godinu dana, ja mislim. Nije malo manje. Pa kad smo snimili klip, ono, davno? Davno, ali pre nekih 3-4-5 mjeseca, tako. A to je bilo u onom momentu, sad je ovo drugo. Sad se mnogo stvari promijenilo. Da, mnogo se stvari promijenilo. Nije to više ništa isto. Što te nema kod Asipa? Pa jebi ga, ja dođem, evo, sad. Nego, i vi ste imali mnogo, pola sata, časove, prošle godine, i onda ja ne mogu da se snađem. Ne možeš da pitaš. Zbunili ste me, čovjek. Ajde, dođi sledeći dalje, snijemo. Ne mogu, ja idem po ručak u pola devet i onda ja ne mogu da se koordiniram, razumeš? Imam neke svoje obaveze, a kad je u 9:20 odmor, onda ja mogu nekako da i da stignem. Ne možeš popodne. Ne mogu, vi ste, koliko ste vi štrajkovali prošle godine, znači ono ubistvo, ono je bilo... Nama nije bilo loše. Pa dobro, vama nije, ali ja nisam mogao da se... Nije mi.